Uvažena predsednice Narodne skupštine Republike Srbije, Vaše ekscelencije, poštovani gospodine Čoban, želim pre svega vama da čestitam na organizaciji ovog skupa, na temama koje ste izdvojili i izabrali. I čuo sam jednu lepu stvar za Novi Sad, da se pojavila energija, nova, novi optimizam i nemam nikakve sumnje da će Novi Sad sasvim drugačije ili mnogo drugačije i još lepše izgledati 2021. godine, ne samo u građevinskom, arhitektonskom smislu te reči, već i u svakom drugom. Želim još jednu malu primedbu na ono što ste izgovorili. Prošle godine, kada sam imao zadovoljstvo da se obratim na skupu koji ste organizovali, rekao sam jednu stvar koja se ispostavila kao istinita, uprkos prognozama Međunarodnog monetarnog fonda i Svetske banke. Naime, njihova prognoza baš u ovo vreme prošle godine bila je da će rast Srbije u 2016. godini biti 1,2%. Ja sam tada rekao na vašem skupu da će to iznositi između 2,5 i 3%, i kao što vidite, nismo baš svi sve promašili. Neko je rekao istinu, i to ne zato što ljudi iz Međunarodnog monetarnog fonda nisu dobro razumeli ili nisu shvatili šta se u Srbiji događa, već zato što čini mi se da smo dobro računali kojim resursima raspolažemo, šta je to što kod sebe možemo da menjamo i šta je to što možemo da očekujemo. Ja nisam ekspert za svetska pitanja i nikada nisam sebi pridavao tu vrstu značaja da odlučujem o tome šta se sve u svetu dešava i da dobro znam kakvi su odnosi između Rusije i Sjedinjenih Država, kakvi su odnosi između Evrope i oba naša partnera, Amerikanaca i Rusa. Čini mi se da za to postoji u Srbiji uvek dovoljno ljudi, dakle svi se u to razumeju, kao i u sastavljanju fudbalske reprezentacije. Ja ću da analiziram moguće uticaje na našu ekonomiju i da vidite koliko smo mi u stvari veoma zavisna ekonomija od onoga što se u svetu zbiva danas. Juče su američke federalne rezerve uvećale referentnu kamatnu stopu za 1%, dolar je ojačao na 1,05 prema evru, istog sekunde nama javni dug uvećan za 80 miliona evra. Dakle, samo hoću da vam kažem kako jedna mala stvar, kako jedna sitnica na koju nikakvog uticaja nemamo, zbog stabilizacije i američke ekonomije, bržeg rasta nego što je evropska ekonomija, zbog svega drugog, dakle, kako jedna stvar o kojoj one razmišljaju kako najbolje da utiče na njih, tog sekunda se to prikazuje ovde u našim bilansima. To danas, naravno, nije preveliki problem, niko ne treba da bude zbog toga zabrinut, zato što Srbija ima stabilnu ekonomsku situaciju i kada to kažem, ta ekonomska stabilnost se zasniva na uređenim javnim finansijama, na činjenici da, uprkos tome što čini mi se nikada u decembru, kako bi neki rekli, nismo toliko novca trošili kao što danas trošimo, pitanje je da li ćemo uopšte imati deficit. Pri tome računajte da dajemo, da smo izdvojili, da nam se svih 105 miliona evra koje smo postigli dogovor sa našim ruskim partnerima, svih 105 miliona evra isplaćujemo sad i svih 105 miliona nam ulazi u ovogodišnji deficit, govorimo o milionima evra, ne dinara. Takođe, ono što smo izdvojili za opremu na oružanje, za ulaganje u domaću vojnu industriju, danas, kad kažem danas, pre kraja godine, dodatno ulažemo, i reč je o desetinama miliona evra, i opet nećemo stići do toga da imamo bilo kakav deficit u budžetu, i uz istovremeno vraćanje kamata koje su u ukupnoj sumi najviše u srpskoj istoriji. Dakle, 2016. je bila najteža za nas po visini kamata koje smo vraćali, 2017. će čak nešto biti lakša. Najteže kredite smo zamenili, ono što smo radili, refinansiranje ili rollover, zamenili smo nižim kamatnim stopama. Banke koje to nisu htjele da prihvate, bila je jedna strana, jedna domaća, mi smo ih isplatili u celini i sve smo uspeli da spustimo na kamate ispod 3%. Dakle, to je nešto što je značajan uspeh Srbije, i kada imate uređene javne finansije, kada imate disciplinovanu vladu, voleo bih da to mogu da kažem i za sve lokalne samouprave, neke su veoma disciplinovane, neke nisu nimalo disciplinovane i ne rade ništa na promenama koje moraju i koje bi bili dužni da urade,
ali po prvi put smo stavili sve projektne zajmove iznad crte da svi građani mogu da ih vide, da kada znaju da gradimo autoput, da znaju koliko novca ulažemo, da nam se to vidi i u javnom dugu, ali da nam se to vidi i u deficitu. Po prvi put, dakle, i MMF je to pozdravio i to je za nas veoma važno. U onome što sam dobio jutros kao izveštaj MMF-a pred njihovu sednicu borda, čini mi se da jedinu primedbu imaju na Srbijagas, drugih primedbi više nema, sve smo umeđu vremena otklonili, tako da sam uveren da ćemo sve revizije proći onako kako to građani Srbije očekuju, jer je to važno i za pravnu sigurnost i dalje ekonomski napredak Srbije. Onoliko koliko znamo o ekonomskom rastu u 2017. reći ću vam sledeće. Evropa, rast na nivou Evropske unije, Evropa 28 i dalje uključujući Veliku Britaniju, biće između 1,5 i 1,8%, što će biti značajno niže od rasta koji će da ostvari Republika Srbija. Ono što MMF predviđa za Srbiju, to je rast od 3%, mi predviđamo da će biti rast od 3,5%, ja se nadam i nešto većem, ali to ostavite kao moju nadu i očekivanja zbog onoga što očekujem kao dolazak većih stranih investicija u našu zemlju. Takođe, želim da kažem da se u Evropi vidi drugačija raspodela snaga i vidi se da je novi izvor rasta postoji u zemlji istočne Evrope, pre svega Rumunija i Poljska, sa najznačajnijom stopama rasta na evropskom nivou, plus razume se i Slovačka, Češka, pa i Mađarska, dok zemlje eurozone ili stara Evropa imaju usporeni rast, naravno one su neuporedivo razvijenije i tu se kao motor razvoja, razume se, pojavljuje Nemačka. U sledećoj godini imat ćemo i dodatne političke probleme u Evropi uz izbore koje imamo u Holandiji, imamo i važne izbore u Nemačkoj i Francuskoj. Takođe, kao što vidite, i posle formiranja vlade u Španiji i dalje imate proteste i demonstracije, iako smatram da je Mariano Rajoy verovatno sa svojom politikom najbolje rešenje za špansku krizu. U svakom slučaju, i ekonomska kriza na nivou Evropske unije se nastavlja, rast na nivou sveta se usporava i dalje, biće oko 2,4%, što znači da će Srbija imati veći rast i od prosečnog globalnog rasta, ali to nije dovoljno. To za nas nije dovoljno zato što smo mnogo zaostali i da imate u vidu da se svetska ekonomija ni sledeće 2017. neće vratiti na predkrizni period 2008. godine. Dakle, toliko je užasno i razarajuće na nespremne ekonomije sveta delovala, na ekonomije razvijenih zemalja, na ekonomije zemalja BRICS-a, ali tome dodajte i neke druge zemlje koje su brže rasle, koje sada žele da kontrolišu svoj rast, tako da će tek sledeće godine, krajem sledeće godine, 2018. vratit će se svet na predkrizni period. Mi smo to uspeli da završimo krajem prošle godine, ove godine smo konačno i po bruto domaćem proizvodu prešli ono što smo imali 2008. godine i sa dodatnim rastom mi ćemo ubrzano, ali nedovoljno brzo da pristižemo one zemlje koje su značajno ispred nas. Za to postoji nekoliko uslova. Prvi, rekao bih, osnovni uslov je očuvanje političke stabilnosti u zemlji. Kada govorimo o očuvanju političke stabilnosti u zemlji, mislim interno, a pre svega mislim u regionu. Pri tome morate da imate u vidu ogromne izazove sa kojima se region suočava. Političkom podeljenosti koja postoji i u Crnoj Gori, dramatičnoj podeljenosti koja postoji u Makedoniji, ogromnim problemima koji postoje u Bosni i Hercegovini. Rekao bih, ne uvek apsolutno prijateljskom pristupu koji imamo od strane nekih drugih zemalja u regionu. Tako da, kada sve to računate, onda vidite da naravno postoje rizici, ali ćemo mi gledati da svojim odgovornim odnosom, prijateljskim odnosom prema svima u regionu, od Albanije do Hrvatske, sa Slovenijom se to podrazumeva, da izgradimo, rekao bih, čvršće, stabilnije, i ako ne možemo mnogo bolje ili bolje, onda svakako ne lošije odnose u narednoj godini. I to će nam biti dovoljno za ekonomski rast koji je značajniji od ekonomskog rasta i drugih zemalja u regionu, a pogotovo drugih zemalja u Evropskoj uniji. Svaki stopa rasta koja je viša od stopa rasta zemalja u Evropskoj uniji nama znači da smo se za toliko približili ili za toliko smanjili razliku koja je ogromna, razume se, u korist
zemalja kad govorimo o razvijenosti u korist zemalja Evropske unije. Sa druge strane, sa velikom pažnjom pratit ćemo kakve su zaključci i mere koje će Ruska federacija da donese, jer je predsednik Putin najavio za početak kraja aprila, početak maja donošenja novog ekonomskog paketa sa jasnim ciljem da Rusija mora da prestigne po svojoj stopi rasta globalnu prosečnu ekonomsku stopu rasta, što imajući u vidu sve uslove u kojima se ruska ekonomija razvija nije lako i zato želimo da vidimo koje su to rešenja koje su oni osmislili. Sa velikom pažnjom pratimo događanje u Narodnoj Republici Kini, koja ima ogroman uticaj, dakle 6% nemačke ekonomije je vezano za kinesku potrošnju, dakle ogroman uticaj na čitavu Evropu. Svako usporavanje u Kini dovodi vam i do sniženja cene nafte na svetskom tržištu, do sniženja proizvodnje, pre svega u Evropi koja je uz Sjedinjene Države najveći snabdevač kineskog tržišta, od robe široke potrošnje do svih drugih roba. Dakle, mi sa Kinom imamo dobre partnerske odnose, moramo posebnu pažnju da obratimo na Indiju, koja je ozbiljno rastuća ekonomija, i sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem da sam planirao posetu Indiji, ako se ne varam, već Suzanov u januaru mesecu, što su nove kapije, novi vidici, rekao bih, novi prozori za Republiku Srbiju, i verujem da ćemo po tom pitanju mnogo toga uspjeti da uradimo. Za sve to je potrebno da mi sebe na ozbiljniji način pripremimo. Voleli bismo da američka ekonomija i dalje ulaže u Evropu. Zato verujem da i ove mere koje je Fed doneo u stvari idu u tom smeru, možda suprotno nekim izjavama, ali idu u tom smeru, zato što postoje mnogo jeftinije ulaganje Amerikanaca u Evropu posle povećanja referentne kamatne stope nego što je bilo do juče, i verujemo da će oni tu priliku da iskoriste, i mi želimo njihove dodatne investicije u našoj zemlji. U svakom slučaju, izgledi Srbije u 2017. godini su drastično bolji nego što su bili i pre 3 godine i pre 2 godine, ako hoćete i pre godinu dana. Sve zavisi od naše ozbiljnosti, od naše odgovornosti, od našeg, razume se, političkog znanja i želje da očuvamo punu stabilnost, ali rekao bih i od daljeg menjanja, pre svega svakog od nas, da znamo šta nam je potrebno, kako strukturno da promenimo naše javno preduzeće, kako da sebe lično promenimo, da razumemo da zemlja funkcioniše zahvaljujući naplati poreza, a ne zahvaljujući tome što pare padaju s neba. Jer kada vi čujete u Visokom domu, u Narodnoj skupštini, gde neko kaže uzimate poreze od srpske sirotinje, ne, uzimamo poreze od onih koji vam voze Porsche, a to im se ne vidi ni u primanjima, ni u prihodima njihovih kompanija, nego se vidi samo u onome što su oteli od sirotinje, jer sirotinje nisu dali ni škole, ni bolnice, ni puteve, niti bilo šta drugo. I tu zamenu teza, tu pokvarenu, perfidnu zamenu teza nikada neću da prihvatim, i protiv toga ću da se borim, zato što samo red i disciplina mogu da nam donesu rezultat. I nikome neću da se ulagujem i dodvoravam ni u ovoj zemlji, niti bilo kome drugom. Niti me interesuju bilo kakvi izbori, niti bilo šta drugo. Ako hoćete da poštujete red, imat ćemo red kao što ga imamo danas u javnim finansijama Srbije. Vlada Srbije neće da ima deficit. Koliko još zemalja u Evropskoj uniji nema deficit? Ja sad vam kažem, završit ćemo sa svim ovim plaćanjima i Rusima i što dajemo za naša preduzeća koje su loše poslovale i tako dalje, nećemo da imamo kao vlada deficit. Opšta država će nam deficit biti između 1,2 i 1,4%, to vam sad prvi put saopštavam, ali to vam je sa svim projektnim zajmovima i sa svim opštinama koje su nas bukvalno uništile. Sa svim tim deficit opšte države biće između 1,2 i 1,4% na kraju godine. I sa svim ovim plaćanjima, da ih nismo imali, bilo bi na nivou 0,8-0,9. Pa mi kažete, a koje su to zemlje Evropske unije? Sklonite Nemačku i Austriju, pa mi pokažite te zemlje koje imaju bolje parametre. I kažete, vidite, ja to smijem da govorim pred predstavnicima tih zemalja. I nemam nikakav problem da to izgovorim, zato što govorim istinu. A da li smo mi bolji od njih? Pa nismo, daleko smo iza njih. Ali smo na dobrom putu, ako hoćete čak i na sigurnijem putu nego mnogi od njih. Samo je pitanje, možemo li mi da izdržimo, da očuvamo svoju ozbiljnost, svoju odgovornost, svoju disciplinu, svoj rad, možemo li sebe da menjamo u budućnosti,
Možemo li da mislimo da nikome nismo pomogli kada mu ne tražimo fiskalni račun, nego smo odmogli svoje deci i onima koji dolaze? Možemo li se ponašamo odgovorno na takav način ili ne možemo? Ako ne možemo, tu bitku ćemo kao i mnoge druge. To što smo jednu bitku dobili, tu vrstu rata za uspešniju ekonomiju Srbije, izgubit ćemo, kao što smo bezbroj puta do sada gubili. Ako budemo bili dovoljno odgovorni i dovoljno pametni, uveren sam da ćemo u tome da uspemo. Meni je, izvinjavam se što sam ovoliko govorio, ali moj zaključak je sledeći. Situacija u svetu je komplikovana, kompleksna, složena, teška i u političkom i u ekonomskom smislu. Situacija u Srbiji je komplikovana, posebno imajući u vidu stanje u regionu, ali sa boljom perspektivom i lepšim izgledima u 2017. godini nego što to mogu da govorim globalno ili za svet uopšte kako hoćete. I želim da poručim građanima Srbije da sve zavisi od nas, od našeg rada, naše discipline, jer sve te rizike na koje ne možemo da utičemo, ukoliko mi budemo dobri, ukoliko mi budemo imali sigurne i čvrste javne finansije, ukoliko mi budemo nastavili da se ponašamo disciplinovano, prevazilazit ćemo bez problema. Mi danas dolarske razlike možemo da isplaćujemo tako što novac dobijen od Emirata, najjeftiniji moguć, po 2% i 2,25, ne možete da dobijete jeftiniji novac od toga, koristimo kao hedž, plaćamo ono što nam dolaze kao dolarske kamate, ne trošimo kao pokrivanje za pokrivanje budžetskog deficita i mislim da smo sve svoje prilike na mnogo mudriji način iskoristili nego što je to bio slučaj u prošlosti. Zahvalan sam građanima Srbije i oni će, razume se, već u ovoj godini u različitim kategorijama stanovništva osetiti nešto bolji život, bez obzira na naš mentalitet stalne kuknjave i žalopojke i tako dalje, osetit će bolji život i taj bolji život, ukoliko budemo ovako disciplinovani, osjećat će iz godine u godinu, ali ponavljam, sve zavisi od naše odgovornosti, discipline i rada, a iz oblaka i s neba nam ništa neće pasti, već sve zavisi od toga koliko će nam ruke biti žuljevite, u metaforičnom smislu reči, koliko ćemo vremena na poslu da provedemo i koliko će veći bruto domaći proizvod da nam bude. Srećan rad i mnogo uspeha, gospodine Čobanu.